Da, naravno, kako smo na početku današnjeg druženja najavili, više pažnje ovoga jutra posvetit ćemo borskim vaterpolistima i njima je ova epidemiološka situacija donela dosta problema, ali više o tome u narednih nekoliko minuta. To su sa nama Saša Madanović i Uroš Ivanović, treneri vaterpolo kluba Bor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje se našli. Evo da krenemo od te aktuelne epidemiološke situacije. Omela vas je, naravno, kao i mnoge sportiste i ne samo sportiste. Pa tako je. Znači, 15. marta smo prestali da treniramo na zatvorenim našim borskim bazenima i da kažem do dan danas još uvijek nismo imali prilike da uđemo u bazen, da odradimo neki trening, da okupimo decu, da okupimo ove nešto starije. Tako da održavamo, trudimo se da održimo, igrali smo fudbal, igrali smo nešto na otvorenom prostoru, ali i bazen. Za sada čekamo da uđemo da treniramo. Da, praktično održavate kondiciju, je li tako, vaterpolista, ali na suvo. Tako je. Eto, i pored toga što niste praktično ni jedan trening imali, vi ste već učestvovali na prvenstvu za mlađe kategorije u Nišu ovog vikenda. Tako je, prošlog vikenda bili smo u Nišu, prvenstvo Srbije za mlađe kategorije 2006. godište i mlađi. U konkurenciji su bile 4 ekipe iz Valjeva, Niša, znači vaterpolo klub Nais i Rasina iz Kruševca. Tu smo, da kažem, imali 3 poraza, gde smo mi otišli bukvalno da održimo klub. Pojavili smo se, nismo hteli da izađemo da vidimo gde smo i šta smo. Znali smo da nismo imali treninge. Videli smo tu neke prijatelje iz ostalih klubova, bilo je tu i druženje. I ja i Uroš, iskreno, nismo tražili od dece, nismo forsirali neki, da kažemo, uspeh jer znamo gde smo i šta smo. 3 poraza smo imali, da kažem, sa solidnom gol razlikom, ali momci su pokazali želju, vidi se želja, to je ono što nam daje neki postrek za dalje, ali tim se drži, da, tim se drži na okupu i naravno i takva situacija nije dozvolila da vaterpolisti klonu duhom, ali evo na sreću otvoreni bazeni su otvoreni, pa će, verujemo, i vremenske prilike dozvoliti da se treninzi nastave, odnosno da počnu, tako? Da. Planovi za tu sezonu na otvorenim bazenima? Planovi za tu sezonu su pre svega da počnemo sa treninzima. To nam je najbitnije. I potrudit ćemo se što više utakmica da organizujemo u našem režimu, da ugostimo te ekipe, pošto dolazile su razne ekipe, videli su kakve bazene imamo, tako da se i sami nude da dođu. I to nam je prvenstveno, da kažem, jedan od ciljeva. A drugi jeste to omasovljenje, znači imat ćemo upis mlađe dece, dečaka, i probat ćemo uprko svim uslovima i onim što nas je, da kažem, zadesilo, da održimo to. Da kažem, mi se uvijek se borimo sa nečim, ali uvijek nešto izađe novo, tako da uvijek treba biti spreman na sve. Negdje je to generalno, iako je vaterpolo klub mlad klub relativno, ali zaista beležite odlične rezultate. I uvijek je negdje taj problem u kontinuitetu treniranja. Zavisite od toga kada će biti otvoreni i zatvoreni bazeni, kada će početi letnja sezona na otvorenim bazenima i uvijek neke druge okolnosti, a evo dodatno i epidemiološka situacija sa koronavirusom, uvek utiču neke druge stvari na organizaciju. Pa tako je. Nama fali taj jedan krupan korak da krenu ti bazeni sa radom da rade tokom cele godine. Obećanja su bila razna, koliko sad vidimo u zadnje vreme, niko to nije pominjao. Ali to je ono što nas stvarno koči u radu, i nas i plivačke klube. I sve ovo što radimo je jedan veliki entuzijazam. I sa naše strane kao trenera i rukovodioca kluba, pre svega i dece. I mi stalno napominjamo tu priču oko rada tih bazena, ali ne znam da li ljudi imaju sluha i da li su svesni koliko je to značajno. Iako nemamo, kao što ste rekli, te naše rezultati za jedan klub koji je mali, su veliki jer smo ostvarili velike veze i kontakte, putovali smo u inostranstvo i čuje se i zna se za vaterpolo klub Bor. I evo i sad od svih tih ekipa koje su bile, mnoge ekipe su odustale. U drugom regionu čak i nije bilo takmičenja. Kragujevac, ne znam koji je još tamo bio, Valjevo, Vrnjačka Banja. Znači, ipak smo tu, postojimo u tom savezu, smo i čuje se za nas. I to je veliki napor i veliki entuzijazam. Ne znam dokle će sve to da traje, ali mi smo spremni na sve i ne odustajemo, tu smo, jer ako mi odustanemo od toga, vaterpolo klub u Boru neće da postoji. I pitanje je ko će ponovo
to da pokreni i tako da. Nešto smo mi nešto bitni nego što smo u toj priči. Da, zbog tih uslova, naravno. Zbog tih uslova. A bazeni su izvanredni. Jeste ovakva situacija kakva jeste. Da će Bog da se sve to sredi. Treba da se nadamo dobrom, pre svega ne da se plašimo. Ali ako ti bazeni vrede, onda treba da se iskoriste. Ako ne, ne znam šta je drugo. Neka se zatvore. Da, jasno. Negde je još jedan problem koji naravno pogađa sve sportske klubove, jeste i to osipanje, što zbog, jel tako, upisa srednje škole i negde se klub u tom delu osipa, ali i aktuelni upis je uvek tu dođu nove mlade snage i iznova uče. Da, imat ćemo i ove godine svakako upis. Letnja sezona nam je jako dinamična i zanimljiva i zbog lepog vremena i zbog bazena. Imamo nekad i dva puta trening nedeljno, tako da može jako lepo da se radi. A to što ste rekli za osipanje, evo naših par igrača će ići sad, neko je upisao fakultet, neko srednju školu i probaće da nastavi vaterpolo drugim klubovima. I ono što smo videli sad na ovom prvenstvu jeste da tehnički naša deca imaju kvalitet i mogu da se nose sa tim protivnicima koji treniraju tokom cele godine. Ono što nam fali jeste ta spremnost, ta baza u stvari i kontinuitet u radu gde mi možemo da budemo spremni za jednu utakmicu fizički. Snaga, izdržljivost. Da, verujemo da će uspeti u tim drugim klubovima i eto, to je još jedan uspeh za vaterpolo klub Bora. Verujemo, bit će i lični za njih ukoliko naravno ostvare sve svoje znanja, veštine i tehniku koju su savladali u primarnom klubu. E sada, ono što je negde izvesno ili možda neizvesno jeste nastup u Beču. To je onako bila tradicija, je li tako, svake godine. Hoće li biti i ove godine? Tako je, mi smo u kontaktu sa, da kažem, kolegama iz Beča. Kod njih je situacija malo drugačija. Zemlja koja nema razvijen vaterpolo kao kod nas, ima mnogo bolje uslove nego mi. Oni su se čak najavili da su, mi smo htjeli da organizujemo neki kao letnji kamp za njih ovdje kod nas na bazenima, da vide malo naš grad, Borsko jezero, Zlotsku pećinu. Ali kao što znate, ova korona je sve stopirala. Tako da smo tu sada na stand-by-u, čekamo da vidimo šta će biti sve time. Naravno, željeno mi je da odem na taj turnir. Jedno stvarno lepo iskustvo, igrati tako međunarodne utakmice, baš onako sjajno. Da. I negde malo čas u neformalnom razgovoru rekli ste da je ipak vaterpolo, kada govorimo o sportovima, u vanrednoj situaciji, odnosno u epidemiji koronavirusa, negde najbezbedniji sport, je li tako? Tako je, tako je. Tako bar kažu. Tako kažu, da, zbog hlora, ne znam čega, kažu da je jedan od bezbednijih sportova. Da. Pa verujemo da neće uzeti maha ponovo koronavirus i da će to vremenski uslovi dozvoljavati da ovo leto trenirate punim kapacitetom. I šta je to što možemo da očekujemo ukoliko sve to bude negde u granicama normalnog, da tako kažem? Pa što više utakmica, eto. Nama je to stvarno najbitnije, to smo i sad vidjeli. Makoliko i kad treniramo, trening je jako bitan, ali te utakmice su najvažnije. Tu se najviše stiče iskustva i potrudit ćemo se i borskoj publici da se predstavimo. Mnogi, čini mi se, ni ne znaju, ne da postoji vaterpolo klub, nego nije toliko, da kažem, nemamo tu dinamiku rada i onda se ne čuje. Ali eto, potrudit ćemo se da se što više promovišemo i da privučemo decu. Naravno, u planu imate, ukoliko sve to bude ok, da organizujete i na domaćem terenu neki, možda, neko takmičenje. Tako je. Ove godine zimska sezona je bila jako, imali smo jako uspešno takmičenje. Planiramo da to takmičenje, recimo, sledeće godine produžimo na 2-3 dana. Znači, da dođu ekipe tu da prespavaju na nekom naših hotelskih objekta. Imamo tu i Borsko jezero i Savaču. Da iskoristimo skroz te kapacitete, da eto promovišemo i grad Bor, što bi bilo jako zanimljivo i mislim da bi bio dobar odaziv drugih klubova da dođu i da se družimo 2-3 dana ovdje i igramo vaterpolo. Da, i naravno zabavljamo publiku, verujem da će uživati u nastupu vaterpolista. A evo još jednom na kraju razgovora da podsjetimo, aktuelan je upis mlađih članova, uglavnom dečaka, je li tako? Uglavnom dečaka. Imamo tu želju za devojčice, ali zbog tih uslova stvarno nemamo mogućnosti da to sprovedemo. Inače, ja napominjem ponovo, mislim da bismo jako bili bolji da imamo neki ženski klub. Ne bolji, nego ima dosta plivača. Možda bi tu bila konkurencija, pa bi... Da. I plivača, ima i plivačica dosta, tako da ima interesovanja, ali eto. Želje su velike, ali i mogućnosti su takve da
eto, korak po korak idemo to što možemo da... Da, da. Koja je to voli te sportove na vodi, svakako može da se prijavi. Uzrast je od... Pa sad nam treba, recimo, uzrast je u stvari, pošto imamo taj seniorski klub, tu ima ih starijih momaka preko i 30 godina, znači mi primamo sve, ali mlađe kategorije, pa 2010. i mlađi. Da. Eto. Eto, ja verujem da su čuli ko je zainteresovan, može da se obrati vama. Naravno, vi ste sada na otvorenim bazenima i organizujete treninge, pripremate se, pa verujemo da će se planovi za takmičenja realizovati. Bez obzira na situaciju. I mi se nadamo uz Božju pomoć. Da, da. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Želim vam puno uspeha u daljem radu.